Pozdrav svima ljudi, ja sam Marko Stevanović i danas, ja sam tek sad ljudi ustao, ja sam pošto ovako kasno, ali nije baš kasno da sati. E danas, ja od danas počinjem da snimam klipom. A danas ću vam pokazati od početka, to sam ideo samu moju kuću. Znači, evo, idemo. Vidite. Može. Aj prvo idemo ovdje u sobu. Vidite, to sam ja svašta šaro. Vidite, to je zbog vrata telefon. Huawei. Vidite, to imam ja svakaki. Ovo je njegova slika iz ramena. Evo vidite, ovo je moj brat. O, jako se vidi. O, on je moj brat. I vidite, on je najbolji fotografi. Ja se, ja to sam dobio kad sam dobio ta dva motora. Ja se nikad nisam skinuo sa njim. I da vam pokažem kako vidi. To ne znam da ću moći da snimam, a vidite, tu su slike, to mi se vrat sliko, tad ja nisam bio ni rođen, ovo vam je trener Partizana, to je moj kum, to je moj vrat kad je bio mali, i to je moj tata, eto, i to vam je makara u varu, i kao što vidite, evo moj komp, imam 516, 513, Call of Duty, imam GTA, i tu imam svašta ja, vidite tu sam lepio vrace, to sam ja voleo, i sad idemo od dneve, evo vam je moja dneva, e ovdje, to su moje slike, vidite, eto mene tu, ne znam da li sam vidio. Vidite, to je televizor, kako je televizor. Tu sam sad ja jeo pice, ustao i onda sam klip. Sad, ovo vam je obuća. Normalno, sad mi drugo. A ovo je hodnik. Vidite, to je sve od mame. Ej, ja se vidim. Vidite, to, ej, čao, to mi je gledalo. Idemo sada u hajdor. To mi je pigla. To mi je soba nove tate, aj se čao. To mi je nebitno. Vidite, ovdje ima svakakih stvari. Ja ovo inače ne otvaram u svoje patike. Vidite to. To sve bavimo. Valjamo sve. I ovo je kupatilo. A malo. To mi je kupatilo, vidite. Imam Spider-Man. Imam neki. Evo ga ovaj mali, vidite. Tu prozor. Voda. Aaaa, isprsko. Ljudi. I to je to. Znači, završeno je. Obavezno komentare. Kakav je kuća. I